Ja sam ovde došao sa roditeljima krajem pred Novu godinu 1964. Ove zgrade je gradila vojska za svoje potrebe i moj pokojni otac je bio vojno lice, pukovnik. I obzirom da su porodicu sačinjavali otac i majka, sestra i ja, to je bio osnovi da dobije četvorosoban stan. Zgrada rađena vrlo kvalitetno sa 2 lifta. Zvučna izolacija nije baš najbolje, ali ko želi mir i tišinu, taj mora da onda ide u porodičnu kuću. Mislim, živeti u jednom soliteru podrazumeva se i da je to ipak jedan život u zgradi gde se mnogo što mora čuti i voditi računa da i vi ne uznemiravate komšije. U vreme kad smo se doselili ovde, kad su se ove zgrade popunile, bilo je nas oko 5-600 tog približnog uzrasta u 5 godina. Pošto za zabave nije bilo nikakve, te kasnije tu u ovoj jednoj baraci je postojala diskoteka. Inače, postojala je autobuska stanica sa kojom se dolazilo do ovde, sa Zelenog venca, to je deo preko mosta, preko Save, gde se nalazi pijaca i gde smo mi morali da idemo za snabdevanje, znači i za hleb, mleko, cigarete, za šibicu ako nemate, morali ste da sednete na autobus i da pređete Savu. U vreme kada smo se doselili ovde, ja sam bio učenik 3. Beogradske gimnazije, koja se tada nalazila u ulici koja tada se zvala General Ždanova, sada je to Risanska, mislim, Resavska, da. Kasnije su napravili školu koja se tada zvala Josip Broz Tito, sad se zove Jovan Dučić. Pa su napravili obdanište, pa je onda 10. Beogradska gimnazija se doselila isto ovde u kraj, tako da su moje ćerke, imam 2 ćerke, obadve završile, prvo išle u obdanište ovde, preko puta ulice na 50-100 metara odavde, pa u školu možda 150 metara i u gimnaziju 300 metara. Tako da je to je velika stvar za roditelje, da ne moraju da brinu da deca prelaze neke frekventne puteve ili tome slično. Novi Beograd je jedno vreme bio spavaonica, bez ikakvih sadržaja. Sada se to ovih godina, a obzirom da je pitanje već blizu 50 godina, dosta toga se promenilo. Sa prozora kad pogledam vidim šumu i ako sednem na biciklu, Novi Beograd je, to zahvaljujući toj situaciji kako je građen i kako se nalazi ravan, tako da je idealan za vožnju bicikle. Urađeno je dosta biciklističkih staza, tako da je i bezbednost sa te strane dobra. Osobina ovoga mesta, ove lokacije, ovoga mesta gde se moja zgrada nalazi je da od mene pa do Save i do Dunava postoji samo park, da je to sve moje dvorište.